Here!
Thank you.
Bravo!
Ma svira i faul, bre! Ušao!
Ako bude trebalo oni ti kupiti, znači ono peno da možda kupiš uvijek. Oni su tako i ušli po deseti, stavno. Sa oni misle se vade jebi ga na osnovu Mitrovica. Pa znači Mitrovica će to graditi, se ne kupiti. Jednostavno samo se pojavi, ima više para od ovih ostalih gotovo. I kraj, a oni kako su se dogovorili, to neko neće ni gledati. Diži se, crveni! Ajde, bravo! Ajde, bravo! Ajde, bravo! Ajde, bravo! Ajde, bravo! Ajde, bravo!
Ajmo, ajmo i svi!
Bravo, Boba! Ovo je tamo, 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 ovo je tamo,
Ja mislim. Ovi subotice mi sada spustili. Ja se ne mislim. Šta je? Napustili bi ovdje od dana. Pera bio tamo, uvijek pedi njih roditelji. Pera uvijek samo na tom kanalu, brate. Šta sam? Šta sam? Hoći žuvaš to? Ne, nisam da vidim malo da se... Samo ako se ja znaš. Ej! Da, jedan je malo. Ako svi... Ajde, zemljši! Ajde, zemljši! Ajde, zemljši! Ajde, zemljši! Bravo, zemljši! Bravo, zemljši! Ajmo, zemljši! Ajmo, zemljši! Svi pa ih gajdo! Ajde, zemljši! Ajde, zemljši! Ajmo, zemljši! Evo, zemljši! Bravo, zemljši! Evo, zemljši! Ako si glup tako, daj glupis! Daj glupis!
Thank you.
Ajde, stavljaj ga! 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 Ajde, stavljaj ga!